naporan trening još jedan pred veliko takmičenje. Kako saznajemo, kako čujemo, veoma jak turnir na koji ideš sa svojom ekipom. Kakve su tvoje očekivanja? Pa, dobro smo trenirali, jaki treninzi su bili. Nadam se da smo spremni za ovo takmičenje. Nadam se da će biti dobro uspjesi. To je. Imali snage u mišićima? Pa imam, morali imam. Tromost, da li iščezla? Ne, to radimo na tome da očvrsamo te mišiće i da ne osjećamo taj umor. Kakve su tvoje očekivanja, recimo, s obzirom na jedno novo iskustvo koje će se steći posle ovog turnira? Da li se ipak nadaš medalje? Pa, dobro smo, jako smo trenirali, kao što sam rekao, tako da se nadam se medalje. Da li znaš ko od protivnika očekuje u Budimpešti? Ne znam, to nikad ne gledam, ne interesuje me. Sve jedno radim što bolje mogu i tako. Posle ovog takmičenja slede druga, veoma naporno će biti. Da, ovo je probno takmičenje i jako takmičenje koje možda će i odlučiti za ostale takmičenje.